opportunity again. Hello. Mr. Royal, I remember what you... Šta ću pričati? Gledamo seriju, šta da pričam? Ne mogu ništa. Sam brk. Priče? Ma koja da pričam, ne zabavaj me. Koja je viška kao sam blesan. Svi za nosište. Ne biš više otac nego što bi trebalo. Daće na kraj. A što je ona prodala, dete, to ne znamo još. Da. Samo da za... Da, to ne znamo. Sekundu, čao, Hello. Mislio je na